Povodom obeležavanja dva veka od rođenja knjeza Mihajla, sutra će u Kragujevcu biti održana svečana projekcija filma Što se bore, misli moje. Film je uzbudljiv istorijski politički triler koji govori o ubistvu knjeza Mihajla Obrenovića kao i događajima koji su neposredno prethodili samom tragičnom činu. Nastao je po scenariju Milorada Milinkovića i Dragoljuba Stojkovića o jednom od naših najvećih vladara i atentatu koji se 1868. godine dogodio na Košutnjaku. Naš gost ovoga jutra je Milorad Milinković, scenarista i reditelj ovog filma. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i vama, hvala. Koliko ste dugo pre svega pripremali scenarijo za ovaj film? Pa, prilično dugo. Ja sam počeo da se interesujem generalno za tu temu pre jedno 10 godina, a realno da sam počeo pre jedno 7-8 da se bavim scenarijom, pa onda tu leto i Dragoljub, pa onda to... Pa jedno pre, na primjer, 3 godine smo ušli u pripreme, pa smo pre 2 godine počeli snimanje, pa to tako ide. I konačno to izlazi. I šta vam je bilo najzanimljivije, najintrigantnije u cele toj priči, gde ste pronalazili dokument? Dokumenta sam pronalazio na raznim stranama, zaista. Imali smo i nekoliko istoričara kao kasnije, u kasnije fazi kao konsultante, ali u svakom slučaju jedino gde nisam pronalazio te stvari je na Wikipediji, tako da to nemojte da gledate. Tu svašta piše uglavnom pogrešno. Što se tiče celog filma, mene je užasno zanimalo kako to neko pre mene nije snimio. Pošto je sama priča toliko dobra, sama priča oko atentata i o pozadine atentata je toliko, neću kažem šekspirovska, ali zapravo jeste, vrlo je onako višeslojno na razne načine, i psihološki, i politički, i, ajde da kažemo, romantično, i trilerski, kako god hoćete. Bazično, to je jedan politički triler, ali ima i romantike, ima i ljubavne priče, ima nekoliko ljubavnih priča, tako da, što bi se reklo, za svakog po nešto. Ali hoću da kažem da je ono što je važno za film, jeste da je, mi znamo u suštini, obično znamo ko su izvršioci, kad su atentati u pitanju generalno. Ali u principu, uglavnom ne znamo ko su zapravo nalogodavci. U nekim slučaju to se neće ni saznati. Tako da mi smo sebi dali za pravo da, evo, kažemo ko bi mogli da budu naručioci atentata. Da, dakle, postoje naravno istorijske činjenice, fakti u svemu ovome. A koliko ima te neke malo i fikcije i slobode u dodavanju pojedinih informacija? Samo isključivo u onome što se ne zna. Sve što je tačno i poznato je apsolutno istina. Znači, tu se nismo igrali. Ali znate sami da neke stvari su uvek ostanu neke rupe, a mi smo ih popunili onako kako mi mislimo da se to izdešavalo. Zapravo uprli smo prstom za one neke sile za koje mi mislimo da stoje iza atentata. Evo, rekli ste malo čas, ne znam zašto neko da sada nije snimio ovaj film, zato što je zaista čitav život kneza Mihajla sam po sebi intrigantan. Šta je vas iznenadilo u tom istraživanju? Šta ste čuli, saznali i da niste mogli zaista da verujete da je bilo baš tako? Pa sad ako vam to budem ispričao, onda niko neće ići da gleda film. Doći ćemo da gledamo film. Doći ćete da gledate film da vidite šta sam saznao. To je najbolji odgovor. Jer ako vam sad odgovorim, onda ću da, kako se to kaže, spoilujem film. Ne, nećete. Šta je rekla publika u Nišu, pre svega na filmskim susretima, kada je premijerno prikazan film? Iskreno, publika u Nišu je, ja sam onako nekako, da kažem, jako zadovoljan reakcijom, ali publika u Nišu je generalno blagonaklona publika. Da kažemo, najbolja publika. Vidjet ćemo kad dođe ove teže publike. U smislu ove onako malo namrgođenije. Publika u Nišu je užasno blagonaklona, tako da to što su oni presretni, to je super, ali nisam siguran da je to, kako bih rekao, da je to što bi se reklo. Dakle, glavnu ulogu tumači Dragan Mićanović, videli smo Mali častu, i Aleksandar Srećković Kubura, zatim Jana Ivanović koja je osvojila i priznanje na filmskom festivalu u Nišu. Koga još spominjemo od glumačke ekipe? Miloš Timotijević, Nebojša Dugalić, Nataša Ninković, ne znam koga ste spomenuli, Luka Grbić, Nenad Okanović, Zoran Cvijanović, tako dalje, tako dalje. Ima ih dosta, ima 70 glumaca. Počeli ste da snimate ovaj film pre 2 godine i bila je planirana i saradnja sa
Markom Živićem koji nas je umeđu vremenu napustio. Jeste. Da, jedno kao Kanović igra tu ulogu. Kanović treba da igra nešto drugo. I onda kad se to desilo, zapravo desilo se da se Marko razboleo, pa nije mogao da učestvuje. Onda ga je Oki zamenio, posle se nažalost desilo i da je umro, ali dobro, što sad. I šta je bilo najizazovnije u čitavom ovom snimanju? Kako ste pronalazili lokacije, fantastični kostimi iz tog perioda? To je bilo dosta naporno. Snimali smo baš onako po celoj Srbiji. Ovi dvorci su uglavnom po Vojvodini i to ih ima raznih. Baš onako 5-6 smo koristili. Onda snimali smo tamo kod Negotina, onim radničkim pivnicama. Snimali smo u Valjevu, naravno, gde eksterijere, gde svi snimaju. Snimali smo na Petrovaradinu, ne znam gde nismo. Obali Dunava na raznim stranima i tako da je. Baš onako puno, puno različitih lokacija. Što se bore, misli moje, naziv filma? Je li to vaša prva asocijacija kada pomislite na Kneza Mihajla? Pa to je zgodan naziv zato što je to pesma koju je on napisao. To ne znam koliko ljudi znaju da je to njegova pesma. Koja se peva i dan danas. On je bio čovjek koji je govorio 4-5 jezika, svirao klavir, pisao pesme itd. Jedan izuzetno obrazovan čovjek. Zgodan je naslov zato što se njemu misli bore u smislu i emotivno ovako, kako bi rekli, kako i kaže pesma, ali i u tom nekom, kako bi rekao, političkom, da? Jer on ipak vladar neke zemlje koja je praktično, kako on sam kaže, knez vetrometine. Tako da je uvek neke male zemlje okružene velikim silama koje sve imaju svoje interese, a on bi nekako da proba da izgura neke naše interese. Eto, to je suština. Dakle, u filmu ćemo pratiti poslednjih 7 dana njegovog života, ali ima malo i te ljubavne priče i zabranjene ljubavi između Kneza Mihajla i Katarine Konstantinovne. Pa, je li zabranjene ili nije? Kako ste je vi predstavili? U suštini, on se borio da je, on se navodno, sad mi to ne možemo znamo, on se navodno tajno verio sa njom nekoliko dana pred smrt ili dan pred smrt ili tako nešto. To su sad već romantične stvari. Je li pesma posvećena njoj? Ne, daleko od toga. Pesma je napisana, ne znam da li je ona još bila rođena u tom trenutku. Pesma je iz njegove mladosti, a ona je dosta mlađa od njega. Tako da ne zna se kome je pesma posvećena i sve što pročitate na društvenim mrežama su budalaštine. I vama verujemo. Pa ne verujte mi zato što ne postoji. Ne postoji, on nikad nije teo da kaže, nije nikom posvećena. Onda su izmišljali da je posvećena ovoj ili onoj. Pošto on bio tako romantična duša, ima dosta tih nekih, ajde da kažemo, veze i vezica. Ali u suštini nije nikom ta pesma posvećena. Mislim, jeste sigurno nekom, ali nećemo to nikad znati. Je sada o ovoj zvaničnoj premijeri, posle Niša? Posle Niša bili smo već mi u Beču, pa smo malo pustili Dijaspori, pa se njima jako dopalo. Sad ćemo pustiti ovu Kragujevcu, jer mislimo da to je jako važna stvar. Oni imaju godinu Kneza Mihajla, imaju sada dane Kneza Mihajla, jer 16. po današnjem kalendaru, 16. septembra, je 200. rođendan Kneza Mihajla. Mi ćemo da im pustimo film 15. da dočekamo rođendan, ali ja mislim da to je jedan veliki jubilej i hvala gradu Kragujevcu što se setio toga. Onda idemo, da kažemo, pravu bioskopsku distribuciju. Beogradska premijera je 20. to je sreda sledeća. Da, sledeća, 24. sledeća. Onda smo u sledeći četvrtak za nedelju, danas smo tačno u Novom Sadu, pa smo onda posle opet u Nišu, pa Banja Luka, to ne znam tačne datume, ali ova dva znam, 20. i 21. Mislim da karata za beogradsku premijeru još uvek ima, mislim ima ih verovatno, ali mislim ako hoćete da gledate beogradsku premijeru, morate budete, a nemate vezu da vam da neko karte, morate budete brzi. A ne znate Milorada Milinkovića, na primjer, kao ja, možemo i tako. Dakle, posle toga svakako će biti na redovnom bioskopskom repertoaru i pratimo ovaj film. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Dakle, Milorad Milinković, scenarista i reditelj filma Što se bore, misli moje, bio naš gost ovoga jutra.